to su dva problema koje su prisutna već duže vreme. Ja kad sam i došao pre 2 godine u nekim prvim obraćanjima javnosti sam skrenuo pažnju na problem nedostatka prostornog kapaciteta, iako ljudima ova zgrada deluje novo i ona zaista jeste podignuta relativno skoro, 2006. godine, ona po gabaritu je otprilike završila svoj životni vek što se tiče prijema građe. Znači, mi smo skoro po 100% puni i jedan i drugi depo su ispunjeni i eto, unazad 2 godine se bavimo varijantama da malo relaksiramo prostor drugačijim komponovanjem samih polica, pravimo razmeštaj i eto, uspeli smo da napravimo jedan mini korak i da oslobodimo 10-15% kapaciteta kako bi mogli da primimo ono što nailazi. Međutim, u perspektivi će verovatno biti potrebna dogradnja nove zgrade depoa ili eventualno ustupanje nekog korisnog prostora na drugoj lokaciji u gradu, jer ovo što trenutno radimo će premostiti stvari na kratki rok, međutim sve što nailazi u nekom roku dužem od pola decenije ili decenije će morati da se zbrine na drugačiji način. Tako da u perspektivi nas verovatno čeka neka ozbiljnija investicija u smislu dogradnje novog depoa ili obezbeđivanje prostora na neki drugi način. To je jedan izazov. Drugi izazov jeste kadrovski. Mi zaista imamo mali broj upošljenih radnika i možda broj nije toliko bitan koliko je stručnost ljudi koji rade ovde važna da bi ova ustanova funkcionisala, jer ona nije samo neko puko mesto gde se ta stara dokumentacija gomila i čuva, već sve to mora da se arhivistički sredi, da bi bilo operativno i da bi bilo konzumno za sve one koji tu građu potražuju. Tako da biste došli do iskusnog arhiviste koji time može da barata, on mora ovde da provede izvesno vreme, mora da ima ozbiljno interesovanje za ovaj posao i mora da ga savlada. Znači, ovde ne može baš od danas do sutra da se formira radnik koji je operativan, tako da ovi ljudi koji su trenutno ovde jesu već ušli u problematiku, neki duže, neki kraće i ostvarujemo na zahteve koji pred nas dolaze, ali kažem, kako dolazi vreme da se i ova naša delatnost digitalizuje, bit će izazov u operativnom smislu pokriti sve te pozicije, jer evo sad kreće i software e-arhiv koji će biti aktuelan tokom ove, a narednih godina još više, kreće software e-pisarnica, tako da polako papir, što bi rekli, odlazi u penziju, dolazi elektronski dokument na njegovo mesto, za čije zavođenje i celu operativu oko njega će biti ponovo potrebna stručna lica i neka nova radna mesta koja do sada suštinski nisu postojala. Digitalizacija građe takođe zahteva stručna lica koja barataju u digitalnim tehnologijama, tehnologijama iz delokruga IT sektora, tako da se arhiv na neki način mora da modernizuje. To je nešto što budućnost donosi. Koliko ćemo u tome da hvatamo priključak brže ili sporije, to ne znam, ali svakako ćemo morati.